Poštovani članovi odbora, otvaram 17. sednicu Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje 10 narodnih poslanika. Pozdravljam sve prisutne. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dobili ste saziv za ovu sednicu u kom se predložio sledeći dnevni red. Razmatranje predloga za organizovanje javnog slušanja na temu veštačka inteligencija i čovek u novom digitalnom dobu. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ako nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Devet za, jedno nije uspjelo da. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo većinom glasova usvojili predloženi dnevni red 17. sednice Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Pre prelaska na red po utvrđenom dnevnom redu potrebno je da usvojimo zapisnike sa 15. sednice odbora održane 20. decembra 2021. godine i sa 16. sednice odbora održane 23. decembra 2021. godine. Da li ima primedbi na predloženi tekst zapisnika? Ukoliko nema, stavljam na glasanje tekst zapisnika 15. sednice odbora koja je održana 20. decembra 2021. godine na usvajanje. Molim vas da se izjasnite. Konstatujem da smo većinom glasova jednoglasa usvojili zapisnik sa 15. sednice odbora. Stavljam na glasanje tekst zapisnika 16. sednice odbora koja je održana 23. decembra 2021. godine na usvajanje. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo većinom glasova jednoglasno usvojili zapisnik sa 16. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka i jedina dnevnog reda, razmatranje predloga za organizovanje javnog slušanja na temu veštačka inteligencija i čovjek u novom digitalnom dobu. U uvodnoj reči želim da upoznam članove odbora da u skladu sa članom 84 poslovnika predlog za organizovanje javnog slušanja može da podnese svaki član odbora, a odluku o organizovanju javnog slušanja donosi odbor. Predlog za organizovanje javnog slušanja treba da sadrži temu, vreme i mesto održavanja javnog slušanja, kao i spisak lica koja bi bila pozvana. Dajem reč Marini Raguž, predsednici pododbora za digitalno informatičko društvo i digitalizaciju. Izvolite. Samo malo da... Izvolite. Hvala vam, predsedavajući. Evo, želim da upoznam odbor sa situacijom koju smo kao pododbor prošli. Mi smo do sada organizovali 4 javna slušanja u dogovoru sa potpredsednikom Vladom Orlićem i Vladinom kancelarijom za elektronsku upravu. Ideja tih javnih slušanja je bilo da uđemo u javnost sa predstavljanjem rada izuzetno značajne kancelarije, s obzirom da je naše političko rukovodstvo odredilo digitalizaciju i savremene tehnologije kao prioritet razvoja Srbije. U početku smo imali malo drugačiji plan za samo finale javnih slušanja, međutim, objektivne okolnosti, nažalost, kao što je iznenadna smrt predsednika našeg odbora, akademika Zukorlića, korona koja je pokosila porodice članova pododbora i kancelarije za elektronsku upravu, i onda smo u hodu morali da menjamo plan za finalno javno slušanje i sada u dogovoru sa potpredsednikom Orlićem napravili smo plan da u nedelji posle referenduma se održi javno slušanje na temu veštačke inteligencije i budućnosti čoveka u eri veštačke inteligencije.
Veštačka inteligencija je startovala u Srbiji preko određenih i pretraživača i drugih aplikacija. Mi već imamo iskustva sa veštačkom inteligencijom, ali sa dolaskom super brzog kompjutera i potpisivanjem nacionalne platforme za razvoj veštačke inteligencije. Verujem da ste svi ispratili taj događaj u data centru u Kragujevcu, gde su bili predsednik Republike i premijerka. Od tog momenta u Srbiji pa nadalje više ništa neće biti isto. Mi smo onda, potpredsednik Orlić i ja, došli na ideju da nešto što je ontološko pitanje, kao što je sudbina čoveka i egzistencijalno u budućem društvu savremenih tehnologija, u kojem će veštačka inteligencija verovatno da nas tretira kao kućne ljubimce, a možda i neće, vidjet ćemo, da spojimo kroz tri panela, poslednje javno slušanje, gde bi prezentovali, počeli zapravo filmom koji je u izradi, bit će u trajanju 3 do 5 minuta, svojevrsni epitaf i našem muftiji, a i kratak rezime onoga što je pododbor uradio do sada. Takođe želim odbor da obavestim da je pododbor za digitalizaciju i informatičko društvo, kome se naš akademik Zukorlić vrlo radovao i njegovim rezultatima rada i zaista svesrdno učestvovao u tome, u prostoru između javnih slušanja smo uspeli da napravimo takođe izvesne rezultate. Dakle, svako ko se nama obratio da je želeo od naših mladih ljudi koji su iz oblasti informatike i digitalnih tehnologija da obavi praksu ili se upozna sa određenim institucijama u Srbiji, mi smo to uradili. Nekoliko ljudi je obavilo već praksu u data centru u Kragujevcu. Moram da kažem da imamo izvanrednu saradnju sa vladinom kancelarijom i ona je zaista izašla u susret svakome ko se obratio, a imao je neke pretpostavke da može da bude deo tima. Verujemo da će neki od njih naći stalno zaposlenje. Takođe, uspeli smo da nevladinu organizaciju Sigurne staze, čini mi se, iz Bora, povežemo sa opštinom Novi Beograd, koji imaju fantastičnu aplikaciju, a tiče se sigurnih staza i bezbednog kretanja dece do osnovnih škola na prvom mestu. Tako da će verovatno i Beograd dobiti aplikaciju u kojem će roditelji moći da prate svoju decu i deca da pronalaze najkraće i najbezbednije rute do škola. I imali smo, naravno, svaki član pod odbora, kao i odbora, bio je pozvan da da ideju, da predloži projekat, da se angažuje u nečemu što je svakako budućnost i perspektiva i u našem obrazovanju i našem verovatno promišljenju u narednom periodu. Tako da Milijana Sakić, Milica Dačić i Vladica Marković, mislim da trenutno nije tu, su postali deo projekta, projektne ideje Milijana, koleginice Sakić, Umrežimo se, umrežite se, i mi smo u periodu između javnih slušanja održavali sastanke i sa resornim ministarstvom, predstavnicima resornog ministarstva, kancelarije, želeći da naravno tehnički opremimo većinu ili pomognemo većinu škola u nerazvijenim sredinama i da počnemo proces skautinga mladih talenata iz siromašnih porodica i nerazvijenih delova Srbije. Naravno, to je tek samo početak i ovi prevremeni izbori nama oduzimaju vreme da se razmašemo u tom smislu, ali ono što nam je bila želja jeste da postavimo temelj da ovakav odbor, odnosno pododbor, bude samostalan u nekom novom sazivu, u nekom novom rukovodstvu Skupštine, s obzirom da će to biti jedna od najvažnijih tema za Srbiju, pogotovo posle ozvaničenja starta veštačke inteligencije ovde. Ja sam izvinjavam ako sam uzela malo više vremena, ali želela sam da imate kompletan uvid u rad pododbora i šta smo uradili do sada, tako da u kratkim crtama ovo je to. Hvala vam. Zahvaljujem Marini Raguš. Otvaram diskusiju o ovoj tački dnevnog reda. Da li neko od članova odbora se javlja za riječ? Ne javlja, zaključujem pretres. S obzirom na to da odluku o organizovanju javnog slušanja
donosi odbor, molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Stavljam na glasanje predlog da se utorak 18. januara ili sredu 19. januara 2022. godine u Domu Narodne skupštine, Trg Nikole Pašića 13 u Beogradu sa početkom u 10 časova održi javno slušanje na temu veštačka inteligencija i čovek u novom digitalnom dobu, koje će biti održano u hibridnom modu. Na javno slušanje će biti pozvani članovi odbora, predstavnici poslaničkih grupa, predstavnici vlade i kancelarije za IT i e-upravu, IT zajednice civilnog društva i IT medija. Pristupite glasanju. Konstatujem da je odbor u skladu sa članom 84 poslovnika jednoglasno usvojio predlog odluke da se 18. januara, sreda ili 19. januara 2022. s početkom u 10 časova u Domu Narodne skupštine održi peto javno slušanje na temu veštačka inteligencija i čovek u novom digitalnom dobu, koje će biti održano u hibridnom modu, na koje će biti pozvani navedeni učesnici. Poštovani članovi odbora, zaključujem 17. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na saradnji.